Vlada je posle rekonstrukcije mnogo energije usmerila ka poboljšanju uslova za bavljenje poljoprivredom u Srbiji. Planirane mere trebalo bi uskoro da se konkretizuju i obećavaju i premijer i ministar poljoprivrede. Na otvaranju ministarske konferencije povodom predsedavanja Srbije Centralnoevropskoj inicijativi, premijer je rekao da je poljoprivreda jedna od prioritetnih grana u oblasti saradnje u regionu u 2011. godini. Poljoprivreda, kao jedna od najznačajnijih privrednih grana, ima udeo od oko 10% u bruto domaćem proizvodu Srbije. Kada je reč o politici Vlade Republike Srbije u oblasti poljoprivrede, ona će biti usmerena na poboljšanje položaja malih gazdinstava, naročito onih koji se bave stočarskom proizvodnjom. Merama koje ćemo narednih dana doneti, snažno ćemo podržati stočarsku proizvodnju i to kroz povoljne subvencionisane kredite. Ministar poljoprivrede Dušan Petrović rekao je da će vlada već iduće nedelje imati na stolu konkretne mere agrarne politike za 2011. Već danas na telefonskoj sednici vlada će usvojiti uredbu o subvencionisanim kreditima za poljoprivrednike. Subvencionisani krediti će biti za različite namene, za unapređenje stočarstva, za komercijalne zgrade, za mehanizaciju, prateću opremu. Isto tako će jedan značajan iznos biti odvojen za refinansiranje kratkoročnih kredita iz protekle godine, tako da je ceo dijapazon obuhvaćen. Biće i drugih mera, o svemu tome ćemo naravno u toku trajanja poljoprivrednog sajma i u toku iduće nedelje diskutovati. Ministar Petrović ne očekuje povećanje cena osnovnih životnih namirnica u narednom periodu i kaže da rast poljoprivredne proizvodnje dugoročno može da stabilizuje cene hrane i omogući veći izvoz.